Ajmo, pazuče. Kafića, vidio ste oni ljudi. Tamo ćemo ulaziti.
to se trao, ono je državo i trao. Jedno barem.
Šta je? Dobro je. Putno je. Da, je li. Dajte,
Danas za danas. Nisam znao kad sam pogledao. Ajde, gledaj, ajde. Bravo, bravo.
Vidi ovo, majke.
te, ideš u školu. Thank you.
Ko će da nas dovese? Jedi, brate. Evo je. Jeste gurek? Da. Hvala.
Ja, ovo je bilo prva, ne zapođe ni. Pravljen polski, stanči sa ostrijatom.
Смешно.